Bez agresivnih tenzija, tak se zove ova stvar prva, ajmo. Tako neki dan, besino kroz grad, srni lik kućim odmah sigurno je tad. Osjećaj me vara, nanjušio sam smrad. Sluša, dečko, bit će prke, nije život do sad. Tvoj stav nije baš dobar, puca me agresija. Tvoja faca neće biti ista kada dohvatim te ja. Tvoj stav nije baš dobar, puca me agresija. Tvoja faca neće biti ista kada dohvatim te ja.
cenzurira tekstove zbog ovih naših najmlađih tu, pa... Kaja, bo, Kaja! Iz ovog sistema.
sistema. Hvala, hvala. Da, moramo neke popiti. Kažu život, da si u smrti, sve te se djevi taj rad.
pretvárame od neona kotolodniku. Pojavila se ona. Još 5 minuta, moramo kratiti. Koliko? Jednu stvar još. Ok, ajmo. Frici Ružiona i to je to. Ajde. Opa. Zuja. Može. Oni su prezni, koji nije njegove čudnje, oni su njegov san. Sve tvoji mlaki, ali onaj
fino kad ste došli, uživajte i dalje. Vidimo se.